Aleksić je ispred Palate pravde pre početka saslušanja uhapšenih naveo da im se na teret stavlja nasilno rušenje ustavnog poretka i nasilničko ponašanje. Nastavlja se politički progon u Srbiji. Tužilaštvo izvršava naloge predsjednika Srbije Aleksandra Vučića. Ljudi koji su uhapšeni nisu imali nameru da ruše poredak, već da se bore za poništavanje pokradenih izbora, naveo je Aleksić. Dakle, nastavlja se politički progon, potpuno jasan, i to po nalogu predsjednika Vučića. Tužilaštvo izvršava njegove naloge, s obzirom da pokušavaju da te ljude optuže za delo koje je odredio sam Vučić, kao što je nedavno, zapravo pre 6-7 meseci, kvalifikao da je teroristički akt to što se desilo u Duboni i Orjašu i u Ribnikaru, tako i sada želi da svojim manipulacijama predstavi da je ovo menjanje ustavnog poretka nasilnim putem. Ono što se dogodilo juče je uhapšen u Kruševcu, negde oko 3 sata priveden i doveden ovde na saslušanje danas u Palatu pravde Predrag Petronijević, poverenik gradskog odbora Narodnog pokreta Srbije u Kruševcu. Jutros je takođe rano priveden i gradski odbornik Saša Damjanović, takođe iz Narodnog pokreta Srbije, koji je aktuelni odbornik, koji je zajedno sa Vladimirom Obradovićem bio na vratima pre dve večeri. On je priveden, njegovo saslušanje takođe ovde sada očekujemo, i ono što možemo potpuno biti sigurni je da namera jeste da pokušaju da tužilaštvo predloži pritvor do 30 dana za ove ljude, stavljaći im na delo nešto što oni nisu radili. Prema Aleksićevim navodima, ljudi koji protestuju ne žele nasilnu promenu vlasti, nego poništavanje izbora koje smatraju pokradenim. Ja moram prvo da kažem da svi ljudi koji su na ulicama, evo već više od nedelju dana posle izbora, ne žele nasilnu promenu vlasti, nego žele poništavanje pokradenih izbora. Pod broj 1. I to je jasno, izbori su pokradeni i traži se poništavanje izbora, raspisivanje novih. Niko nema nameru da nasilno menja vlast, niti upada i preuzima bilo kakve institucije, niti se to dešavalo, niti će se dešavati. Drugo, ti ljudi koje sada privode su ljudi koje je zabeležila kamera, ti ljudi nisu imali nameru da ruše nikakav poredak ustavni, već da se bore za svoja građanska prava. Pogotovo mislim na one koji su gradski odbornici ili gospodin Obradović, koji je čak i član privremenog organa grada Beograda, ali i kolege narodni poslanici. Ljudi kojima žele da odrede pritvor su ljudi koji nisu osuđivani za krivična dela, barem govorim za ljude koji su funkcioneri političkih stranaka koje mi znamo, ljudi koji niti su imali dela, niti postoji mogućnost da bilo šta ponove, ali ovde sada već postaje politički progon, s obzirom na činjenicu da je uhapšen i član izvršnog odbora Pokreta slobodnih građana, i ne znamo dokle će to još trajati i gde će se završiti. Jedini čovjek koji direktno podriva Ustav Srbije je Aleksandar Vučić, i to je uradio i u ponedeljak kada je vlada odlučila da prizna tablice Kosova, i on je svim svojim odlukama u proteklih 11 godina podrivao Ustav, rekao je Aleksić.